sini. Selada ke sini, daj mi. Dobro, donesi mi hran. Da vidi smo doručak. Ali ne za Milu. Da, za mene je. Ne, ovo je za mene samo. Ne, daj mi, hoćemo da jedemo. Hvala, Milane, ajde, šta ćeš? Ovo je cinnamon roll, to je mnogo kalorično. To je taman, to je. Ja ću ovo. A šta je ovo? Pa nešto još kaloričnije. Šta je ovo? Ne, ovo je kao pizza, ona ima, znaš, ovdje, ona prilegana. Hvala. I presjećam. Evo je bagel, ovo se ovako ne radi. Šta ima tu? To je prazno, no možda mažeš ovo. Pa brate, to sam znao. Stavi, stavi ga tu, ne mogu sad. Dobro, da ću odmah. Tadadam. Spremna za mamu. Kako pogledaj. Mila korica. Šta mi se Mila samo, šta je? Malo, Mila vloguje. Mi smo u hotelu i neko ide iza mene, nema veze. Da, eto, pokazat ću vam posle moj OOTD i dodušan i onda smo se slikali i sad ne znam gde idemo. Aha, ovde smo. Opa, gledajte ovo. Tata, šta si rekao za našu opkladu? Za opkladu, koliko da... imaš kila, toliko dobiješ eura. Može. Pa nemoj mi se više. Ne, imaće se manji i manji. Ako ima u iljadama dinara. Znači, ako bude došlo na 55 kila, dobija 55.000 dinara. Da, to znači dosta para. Ne može oći ja to. Nećeš. To je meni motivacija. Ako Mila izgubi i daje meni kilažu moju u čokoladama. Može. 85 kila čokoladama. Može. Može. Ili dobije jedan special zadatak od mene. To smo se dogovarili. Za malo da ispredem, za malo da kažem sad šta je to. Ne, napravit ćemo trailer, ja ne odličan za to. Šta? Ja, ja ću uspjeti. Ja ću uspjeti. Ja ću uspjeti. Ja znam da ću uspjeti. Jer je Mila, ima volju. Kad nešto odluči, zacrta, ona to hoće. Ali ja nisam još zacrtala kad se vratim u Beograd, ali ovdje još malo sam da jedem. Ti ko kova kuma, ove ne veruša. Marš. Ona što je igrala kolo. Pa ti više ličiš na nju nego ja. Vidi, ona što je igrala kolo. Dobro, čao. Čujte se, Pirinča! Kako je hod, Bože mi sad! To ljudi sliku za 3 sekunde. Ćao svima. Jedi. A koju sliku? I'm going on a trip on a favorite rocket ship iz Savoya. Nosimo mami. Šta da jede? A za večeru idemo na, za 15 minuta. Uta, minuta. Okay. We're actually from Florence. Dajte. Pa iz Dulcanca. Nije 20, iz Dulcanca. Pozdrav za Dulcanca. Ej, ljudi, čao svima. Htio sam da vas pitam, imamo jednu novu ideju. Hoćete li iznenađenje, znači koje smo obećali u pretprošlom vlogu, prošlom, pretprošlom? Pretprošlom. Nekom od tih videa.
da dobijete pre nove godine ili posle nove godine kao novogodišnji poklon ili pre nove godine, što bi bilo za recimo možda nedelju dana. Upišite u komentarima i razmotrit ćemo, ja ću u stvari pročitati sve komentare, sigurno. I kao što ne znam da ste primetili, ali odgovaram ja na neke njene komentare na vlogu, nekad na channelu, ali onda pogrešim u glavi. Da, ti uvek grešiš. Da. Šta god da napiše, on će da pogreši, tako da nemojte baš njemu da verujete. Ali čisto eto tako odgovorim iz sezonja. Tako da pišite u komentarima jel hoćete iznenađenje pre ili posle nove godine. U svakom slučaju čeka vas jedno veliko iznenađenje na kanalu Mila Antonović, ne Logs. Da, na nego drugom kanalu. Na njenom glavnom kanalu, prvom kanalu. Ovo je drugi kanal. Tako da sigurno vas čeka iznenađenje, samo odlučite kada. 3-4 sad, svi pišite dobro. Ali vi odlučujete vašim prijavljivanjem na moj kanal. Da, i morate se prijaviti na njen kanal kako bi to iznenađenje bilo još bolje. Kako bi više ljudi učestvovalo u tom iznenađenju, jel tako? Tako je. Tako je. Tako da ja jedno čekam. I ja jedno čekam, baš sam se uzbudio, ceo dan je samo pričam u iznenađenju. Joj, smorio me malo. I smaram. Tako da, bit će sjajno iznenađenje i svima će se svidjeti, mislim, ne baš svima, ali... Većini. Da, većini. I to će biti jako zanimljiv deo u Milinom kanalu. Tako da, eto. Pišite u komentare, followujte Milu na njenom kanalu, followujte mene na Instagramu. I mene na Instagramu. Ostavit ću sve dole u... Shout out! Ostavit ću sve dole u opisu ili deskripciji da pogledate. I napisat ću nešto malo, malo više informacija o svemu ovome, ali neću sve da vam otkrijem, već samo nešto indirektno, tako da da. Za sad ostaje tajna i vi odlučujete kada i koliko će ozbiljno zaživjeti ovaj naš plan. Tako da, vidimo se sutra. Ćao! Ćao.